Obzirom da je ovo moje četvrto javno predavanje, nekako sam žela da sažmem u njemu sve što znam, iako smatram da su kristali i minerali toliko opširna tema da je pola sata zaista malo. Ali moj put kristala je krenuo pre nekih sada već 8 godina, kada sam kao jedna naivna studentkinja ugledala malahit u Knez Mihajlovoj ulici i apsolutno se zaljubila, neopisivo me privukao, odnosno izabrao. I čovjek mi je tada rekao, ako te to toliko privlači, to tebi sigurno jako treba. Ja danima nisam mogla nikako da ne mislim na taj malahit, nešto me je tu jako fasciniralo, na kraju sam počela da ga nosim i kroz neko vreme sam počela da imam jako čudne simptome. Ceo život mi se apsolutno izokrenuo, imala sam neopisive oscilacije sa raspoloženjem i na kraju sam završila sa jednom ozbiljnom srčanom aritmijom i niko apsolutno oko mene nije znao šta mi je. Ja u tom trenutku naravno ne znam da malahit ima bakra u sebi, da je neobrađen, toksičan, da ne bi trebao da ide u vodu i da spada u vrlo transformativne minerale koje onako naše potisnute emocije vade na površinu. U tom trenutku ja ništa od toga ne znam, ja se tuširam sa njim i sve ostalo i dobijem sva moguća kontradejstva tog minerala. I u tom svom istraživanju svratim u neki kristal shop i pitam ženu, ok, šta se sa mnom dešava, i ona meni kaže da sam ja vrlo senzitivna i da ja obavezno moram da zamenim taj malahit nekim blažim mineralom kako bi meni bilo bolje, jer je očigledno on istrigirovao neke moje potisnute emocije i ostalo. I tada sam se ja zapitala kako jedan mali kamenčić od tako 2 cm je meni u par meseci apsolutno uspeo da izokrene život i moje emocije i koliko su oni zapravo moćni. I onda sam posle nekog vremena naručila jedan kristal set i osjećala sam se jako loše. To su bili mali minerali po čakrama napravljeni, da kažem. Bila sam jako loše i intuitivno sam ih poređala na sebi po čakrama. I sećam se da sam ležala sama u stanu i da su mi pola sata išle suze, ali to nije bilo plakanje, to su bile suze kao vodopad iz meni, samo se dešavalo ogromno čišćenje. I ja sam tada ustala totalno preporođena nakon te svoje prve samoinicijativne kristaloterapije i definitivno shvatila da u njima postoji nešto jako moćno. I nakon određenog istraživanja je počelo da me zanima zašto su određeni naši, da kažem, zapisi baš na smaragdnim pločama bili, zašto je Kleopatra baš voljela lapis lazuli, zašto su Rimljani stavljali tigrovo oko, ušivali, da kažem, vojnicima, zašto se obsidijan koristio ritualno za vađanje srca u nekim plemenima, da li je možda Tesla, kako postoji neka teorija, svoje određene informacije skrivao baš u kristalima. I nakon što sam se sama uverila da oni na mene jako deluju, sam počela jednostavno da tražim kroz istoriju, kroz ezoteriju, kroz religiju i kroz nauku, koja je ta neopisiva, neraskidiva veza čoveka i kristala kroz vekove. Postoji jedna zanimljiva informacija da su, na primer, kraljevi, princeze, kraljice imali krune koje su imale mnogo rubina, smaragda i dijamanata na sebi i da nisu smele da se nose duže od 20 minuta zbog ogromne količine jake energije koja je bila zapravo na tim krunama, pogotovo što su one sadržale i zlato i platinu, što je samim tim provodilo sve više i više tu energiju. Nakon svih tih informacija sam saznala takođe da su naučnici stavili virus SIDA i gorski kristal pored njega i da se virus samo jednostavno nije razmnožavao više od kad je gorski kristal, jel te, bio pored njega. Onda sam počela eksperimentisati da stavljam male kristalčiće kvarca u svoje biljke u kući i one odjednom cvetaju ili su jako bolje. Takođe mi se vrlo često dešavalo da mi se preznoji ruka kada uzmem neki kamen ili određeno i vremenom nekako ja mogu da kažem da kada vas kristali zaberu da radite sa njima, pobeći nećete, to je sigurno. Uvek kad sam žela da prestanem da se bavim kristalima, stigne mi kilogram kristala od negde na kućnu adresu ili mi ih neko da i apsolutno me okupiraju. Tako da oni zaista mislim da izaberu vas jednostavno, ako treba da vam uđu u život, ući će vam, da li kroz meditaciju, da li će vam ih neko pokloniti, da li će vas neopisivo privući da radite nakit sa njima. Ako su vas izabrali, to vam je to i nećete uspeti da ignorišete taj neki lični poziv. Ono što je meni nekako zanimljivo je ta neopisiva veza čoveka i kristala i u jednom svom eksperimentu sam pozvala 5 prijatelja kući i davala sam svakome u ruku
jedan kristal da proba. I bilo je jako zanimljivo da na određene kristale svi drugačije reagujemo, jer smo svi vrlo individualna bića kao i oni. Sveća se da je bio jedan meteorit u pitanju koji je onako poprilično jak mineral, da kažem. I dala sam ga devojci koja se godinama bavila jogom i meditacijom i ona je bila oduševljena i opisivala mi kako osjeća divlje trnce u prvoj čakri, kako je super. Onda sam dala devojci koja nikada ni radila na sebi, u tom trenutku bila vrlo depresivna, anksiozna i neraspoložena. I nju je jako, jako zabolela glava i bukvalno se naljutila na mene, izletela iz mog stana i rekla mi je kakav ti je ovo kristal, ovo boli, ovo mi se ništa ne sviđa. Zašto? Zato što osobi koja je radila na sebi, koja ima energetski tok pravilan, njoj je taj kamen samo jako lepo prio. Osobi koja je bila puna energetskih blokada, kristal je udario na sve te energetske blokade i to se manifestovalo bolom. Tako da smo svi mi jako individualni, ja se totalno slažem sa gospođom koja je predavala pre mene, meni isto nikakva astrologija ili to ko je kristal za mene ili ovo je za pare, sreću, novac, ljubav, ja to ništa ne slušam, jer nakon 8 godina rada sa njima i pravljanja nakita sam zaista primetila da je onaj kamen za vas, taj koji vas pozove. Znači, i to uvek treba da se sluša, kao i što trebate da slušate kako ćete da ih čistite ili punite, ili kao što me skoro pozvala drugarica i rekla, onaj gorski kristal ne želi da izađe iz moje dnevne sobe, tamo je jako sjajan, gde god ga pomerim, on promeni boju, ne izgleda lepo i ostalo. Tako da definitivno, ako već radite sa njima i ako vas privuku, moj savjet je da uvek izaberete jednu manju kolekciju, da 2-3 naučite kako sa njima, pa tek tada nosite više. Jer vrlo često ljudi kada se otvore kristalima i mineralima krenu mahnito da ih kupuju i nakon što ih nakupuju počnu sve da ih nose sa sobom i vrlo često debalansiraju sebi energiju iz razloga što ako mi kombinujemo neke dominantne kristale jakih vibracija, zajedno, to vam je isto kao da ste stavili 3 lidera u sobu i svi pričaju u glas. Znači, to je jednostavno nemoguće, tako da uvek treba da se počne sa nekim manjim količinama kristala i minerala pa redom, da se kombinuju zajedno. Vrlo je važno, naravno, da ih niko ne dira, da ih redovno čistimo i punimo, što se već pomenulo, ali je takođe vrlo važan naš lični odnos prema njima. Ono što sam primetila kod ljudi je često da, pošto se pravim nakit već godinama, da ja dam nakit ljudima koji je očišćen, napunjen, oni ga srede i neko mi se javi posle par meseci i kaže, znaš, ogrlica više ne radi. I ja kad pitam da li ste čistili, punili, da li ste slali ljubav, da li ste bili zahvalni, pošto mi se ljudi javljaju, više mene boli glava, ali znaš, ogrlica ne radi, ili je pukla, ili su kristali pobegli. Postoji kod nas jedan koncept, a to je da taj konzumerizam kod nas ljudi, da smo jako sebični sa kristalima, da obično, što sam primetila, da ljudi kupe kristal, iscrpe svu njegovu energiju, taj kristal se totalno jadan isprazni, promeni boju, neki čak i pukne u tom celom procesu, i ljudi su u fazonu kristale više ne rade i a ne planiraju ništa da im daju za uzvrat. Sa kristalima je vrlo slično kao i sa biljkama. Biljke morate da zalivate i dajete im svetlo i ljubav da bi one cvetale, rasle i sve ostalo. Tako je isto i sa vašim kristalima. Ja sam imala jednu, da kažem, šalu sa svojom prijateljicom, imam dva velika rozen kvarca u svojoj dnevnoj sobi i ona uvek kad dođe kod mene kaže, znam kako si ti kad vidim kako su rozen kvarčevi, zato što su znali da budu totalno beli kad ja nisam. Dobro, bledo, bledo, roze, bleđe, znači od ovog mog blazera. I kada sam ja dobro i kada sam puna ljubavi na visokoj vibraciji, moji, znači, rozen kvarčevi su tipa 4-5 nijansi više roze. Tako da, tačno na izgled mi možemo da vidimo kako zapravo se mi ophodimo sa svojim kristalima i mineralima. Vrlo je često i to da oni pobegnu od nas, na primer, što ne treba da nas čudi da ih nađete na mestu u kući na kome ste 100% sigurni da ih niste ostavili, da jednostavno ih izgubite, da puknu, da se polome. Sve su to neke stvari gde najčešće ili odrade nešto u našem životu ili mi jednostavno nismo vodili dovoljno računa o njima. Uvek ćemo imati, obzirom da smo mi vrlo individualna bića koja imaju biopolje i frekvenciju, tako imaju kristali. Ono što najviše kada ih osjećamo, to je kada ih kupimo i kada počnemo da ih nosimo, pogotovo u nakitu, znači nekih 15 dana od kad smo ih kupili, je potrebno da se naša aura, da kažem, stopi sa aurom kristala. I nijedan kristal ne deluje isto na svaku osobu. Zato mislim da su te neke univerzalne podele jako glupe iz razloga što
crni turmalin će meni raditi jednu stvar, nekome drugome će neku drugu stvar. Mene, na primjer, ametist jako smiruje. Moja dobra prijateljica ne može da spava sa ametistom jer ima vizije i čuje glasove i jednostavno je previše otvorena. Tako da mislim da te preporuke uvijek treba slušati u intuiciju, kao što je treba slušati u intuiciju gde ćemo ih držati u kući. Da li će to biti saksija, pored prozora, vrata ili ostale stvari. Smatram da sa kombinacijama kristala trebamo biti jako pažljivi i sa gomilanjem kristala iz razloga što oni koliko mogu da nam donesu dobrih stvari, toliko su zaista i dualni kao sve u ovom svetu da mogu totalno da vas debalansiraju ili da, na primjer, kao ja dobijete aritmiju jer nemate znanja dovoljno. Tako da u tom cijelom, da kažem, konceptu njih trebate da osjećate sebe i njih konstantno i vremenom ćete tačno znati kada vam se pojačaju osjećaj i kada počneš, što kaže gospođa, da komunicirate sa kristalima zašto, kako i zbog čega se nešto dešava sa njima. Ja i dan danas čujem razne zanimljive stvari od promjena totalnih boja do promjene struktura kristala, do toga da se ljudima kristali pretvaraju u prah, do toga da nam je pričala klijentkinja da je nosila crni turmalin u našoj skupštini, zamislite, u blazeru i on se nakon 2 mjeseca nošenja u skupštini gde nisu baš pozitivne energije, pretvorio prah. I donela mi je prah od ovolikog komada i ostao apsolutni prah. Ili vrlo često se dešava da nam puknu pod određenim energetskim nabojem kristali, ljudi su kao srećni, imam 2. Međutim, ja uvijek mislim da treba energetski to da se proveri da li oni jednostavno žele da se vrate u planetu Zemlju. Najbolje da ih u zahvalnost zakopamo na planeti Zemlje, ostavimo na nekoj planini ili u reci. Vrlo je korisno da ih nosimo sa nama u prirodu, jer oni su kao memorijska kartica, kao hard disk. Tako da vaše omiljene kristale i minerale super donosite na vodopade, na vrhove planina, u sneg, pored okeana, da ih jednostavno punite svom mogućom pozitivnom energijom i nju skladištite u njih, a isto tako kada osjetite da ste imali težak dan na poslu ili gde već, da ih operete kao što perete i ruke, jer vrlo često neki od simptoma da su nam kristali prljavije, da može da vas guši nešto na vratu ako u pitanju lančić, da jednostavno osjećate da ste više nervozni, jer kristali, ako se prenapune, da kažem, energetskim đubrom, tu oni sve to krenu da vraćaju nama. Tako da su nam jedno super ogledalo, međutim, vremenom mi tačno ćemo znati šta je sa njima ako već smo rešili na neki dublji način da radimo sa njima. Ako nismo, ako ih jednostavno ne koristimo neko vreme, jer se to dešava nekad, nas jednostavno su nam više potrebni, nekada manje, najbolje da stoje na svetlu, da su blizu biljaka, i da nisu zatvoreni tamo u nekoj kutiji ili ostalo. Kad otvorite tu kutiju, apsolutno može da vas udari jedan ozbiljan energetski haos. Ja sam zaista imala situaciju da tigrovo oko nije čišćeno 20 godina i da mi je dala žena ruke i nisam mogla se oporaviti 2 dana od takve energije. Tako da vrlo pazite s tim stvarima, vrlo pazite kad vam neko poklanja kristal, da li su to dobronamerni ljudi ili nisu, jer kristal može da se apsolutno napakuje energetski bilo šta. Vrlo su pogodni za to i ko je malo vešti u radu sa energijama, vrlo lako to može da uradi. Vrlo pazite da li kupujete polovne kristale, na primjer, na Kalinić pijecama i ostalo, da li imate neke naslađene kristale od ljudi koji više nisu sa nama, koji su pokojni također. To je sve jako bitno jer su oni jednostavno energetski takvi da upijaju sve. Pritom ja smatram da oni donekle imaju jednu vrstu reinkarnacije na ovoj našoj planeti Zemlji i znaju nekada da obiđu više ljudi. Jednostavno smatram da oni koji su izvađeni sa razlogom jer žele da žive sa nama ljudima. Ja sam zaista imala situaciju da u 2 različite države sam se srela s jednim kamenom kojim je tako pokazivali su mi ljudi i zapravo sam skontala taj kamen prešao 4-5 zemalja i tako živeo kod različitih ljudi i kupio različite informacije i nekoga nekome poklonio, prosledio i ostalo. Sve to ima, verovatno, da kažem, svoje zašto, ali ono što je najbitnije, a mislim da to ljudi malo sa nekako New Age-om shvatuju, je to da nemaju dovoljno poštovanja za kristale i minerale koji su zaista mnogo inteligentni, mnogo stariji od nas i to su jako drevne tehnike, a nekako su danas više korišćeni u te, da kažem, komercijalne svrhe, pare, sreća, ljubav, novac, ovo je za to, to i to i to. I onda se nekako gubi sva njihova suština i vidim da ljudi prave sve veće i veće energetske probleme sami sebi iz razloga što ih preterano koriste, znači imaju po 10 minerala na sebi, debalansiraju sebi auru totalno, a drugo što sa jako malo znanja pokušavaju da ulaze u, da kažem, neke ezoterične sfere kristala gde zaista je vrlo dualno i trebaju da budu, da kažem, ozbiljne mere
predostrožnosti. Ono što je isto jako zanimljivo za njih da se, makoliko, da kažem, hrišćanstvo ne pominje naše kristale i minerale toliko, imate u Srbiji manastir u Lešiju je pun kristala i minerala. Znači, bukvalno imate ogroman rozenkvarc gde je, ne znam, grob je nekog od najbitnijih sveštenika tamo, Biblija koja je sa ametistom i labradoritom, iznad Isusovog trećeg oka stoji čarojit u srebru koji je inače za treće oko, na moštima stoje granati, tigrovo oko i biseri, tako da koliko god možda naši sveštenici neće pomenuti njih, oni se definitivno koriste u religiji, definitivno se pominju u Bibliji da je spušteno 12 kristala sa neba takođe. Vrlo su zastupljeni u svakoj apsolutnoj religiji, ih imate negde i u svakoj zemlji postoji neki sveti kamen. Zašto je to tako? Donekle postoji informacija, donekle ne, ali ja ih zaista smatram jednom svetlosnom iskrom i da kažem možda limfnim sistemom ili DNK sistemom naše planete, zemlje. I uvek kada ih koristim, gledam da shvatim to da sam jako malo u odnosu na njih, jer je to neka mnogo veća i uzvišenija, da kažem, inteligencija od mene same. Vrlo je zanimljivo to što možete da osetite apsolutno, ako ste malo senzitivni, fizički reakcije na telu takođe od kristala u vidu znoja, u vidu trnaca, u vidu hladnoće na početku kada razbijaju energetske blokade, dešava se da se celi ohladite, pa topline. Apsolutno mogu da vam promene život, apsolutno mogu da vam izokrenu život ako ne znate šta radite sa njima. Meni su u početku, kada sam ih imala mnogo, pucale su mi sijalice u postanu, vrlo često znaju da remete tehnologiju jer utiču na zračenje i sve ostalo. Tako da mogu zaista da kažem jedno pažljiv pristup njima i edukacija ako već želimo da radimo sa njima je apsolutno najbitnija. Takođe mogu vrlo da nam pomognu za određene bolesti, mogu vrlo da nam smiruju um. Ja tačno imam nekako određene kristale, na primjer, ako idem da završavam neku papirologiju ili bitan poslovni razgovor, to je definitivno tigrovo oko jako bitno. Ako su neke negativne energije u pitanju izračenja, crni turmalin, ako je um, da kažem, preopterećen, apsolutno ametist. Ali sve te neke komercijalne stvari koje možemo da pročitamo na internetu ne može da znači jednostavno da reaguju na vas. Vama može sada da se desi da vas privuče u gomili kristala koji su prelepi, veliki, jedan ovolicni najmanji kristalčić koji uopšte ne izgleda lepo i da on vama odradi posao veći nego da ste možda stavili ogromnu geodu ametista u dnevnu sobu. Tako da mislim da su vrlo rasprostranjeni u svim sferama našeg života, samo je bitno kako ćemo mi da se pronađemo sa njima, da li kroz eliksire, da li kroz zamajlije, da li kroz prostor, da li kroz meditaciju, da li kroz to da nam biljke bolje rastu, ali neka moja cijela pouka njih je zapravo da moramo da se odnosimo prema njima sa jednim neopisivo velikim poštovanjem. Inače, će zaista postoje neki od njih koji će vrlo lepo da nam vrate bilo koju lošu našu nameru. Da. Hvala tebi. Imaš još tri moje predavanja ako želiš da saznaš nešto dublje. Ono što ja mogu da kažem da je meni nekako sa njima fascinantno je to što zaista, apsolutno kada je gospođa na prvom predavanju pomenula da mogu da budu i portali, meni je nezamislivo to koliko puta mi se dešavalo da ih ostavim negde i da se oni ne nalaze na tom mestu i da se vratim posle par dana da su možda tu ili nisu. Ili da mi se desilo da mi je komšija ostavio moju narukvicu od onih sa kojima je pala sa prozora jer se punila negde. Vrlo se često dešava sa kristalima i to kada krenete duže da radite sa njima, ako vam nestaju neko vreme i vraćaju se, da znate da je to sasvim normalna stvar. Meni se dešava, mi 8 meseci kamen bude tu negde. I da onda kada ja idem na neku planinu i na neko super energetsko mesto ga pronađem sasvim slučajno i on se pojavi i ja sam kao dobro, ok, ideš sa mnom. Oni imaju neku višu inteligenciju i svest definitivno nas samih i mogu nekako da zatvorim ovo predavanje time da je za mene, makar i u mom ličnom doživlju kristala, svaki novi kristal koji mi je ušao u život, za mene novi učitelj. Ne samo alat, već definitivno novi učitelj iz razloga što za neke kristale moramo jednostavno da smo spremni. Mnogi ljudi žele da krenu sa čarojitom, moldavitom, labradoritom ili nekim intenzivnim mineralima jer su čuli da su oni magični ili ne znam šta. Međutim,
iz ličnog iskustva mogu da kažem da meni trebalo 3 godine da uopšte mogu da pravim nakit sa tigrovom okom, a da on ne pukne. Ili da ja nisam napisivo nervozna, dok ja nisam prošla neke svoje duhovne emotivne procese, sad mogu da nosim tigrovo oko, ali tada nisam mogla. I definitivno neki kristali će nam uvek odgovarati, a neki jednostavno dođu u naš život samo da određenu fazu prevaziđemo ili rešimo neki problem i nakon toga odu od nas ili ih više ne osjećamo ili nam jednostavno puknu ili pobegnu, ali ja to pažljivo sa njima i sa poštovanjem i hvala vam na pažnji.